Moja ljubav. Šta se dešava između tebe i njega sada, trenutno? On je sad gujem, gujem. Šta si izgubila? Među tebe i gruje. Kao njega ovako došla. Ne, znaš što si rekao ljubav, zato sam se izgubila. Ona pomisla, ona bave da čula. Čemu se ovo radi? Da čujemo. Pa ne. Hoćeš da diže druge ljude koji znaju možda bolje nego ti? Ne, nego on dobacuje. Tiše ljudi! Pa ništa, evo, trenutno smo na zadatku. Jel ti prija zadatak? Da, meni da, iskreno. Zdržavamo. Ali Milane, njemu ne prija, on je već... Sad čekajte! Milane, on je rekao da čim prođe zadatak ne želi više uopšte da me vidi. Stvarno? Da. Imali smo ono neke situacije... Čekaj sad malo, grujo! Bilo je nervoze. To je svađa! Bilo je ovo i svađa i nervoze, da. Samo malo, a što si rekao da ne želiš da je vidiš posle zadatka? Zbog toga. Previše ga nervuje. Tako ljubavna svađa. Šta te nervuje? Čekajte, ljudi! Pa mogu da pričam s njima ili ne? Šta te nervira kod nje? Sve. Pa nemoj se konkretno. Šta sve? On meni kaže da ga sve nervira. Jeste, rukice... Ne, dosta situacija je bilo gdje sam se iznervirao i onda gdje sam hteo da iskinem lisice, pa je onda na kraju... Dobro, i to je seksi, da je pozdraviš lisice. Do podne ne pričamo, od podne pričamo. Da. I tako svaki dan. Ujutru kad se probudim, obavezno se posvađamo. A dobro. A znaš da neće tako biti. O, vidjet ćemo. A od svih devojaka ona ti je ovdje najsimpatičnija? Trenutno mi prije društvo, da. Za društvo, pa dobro, nisam ni mislio za prirodu. Za prirodu. Viktorija, hoću tvoj komentar na njih dvoje. Ja sam prvo. Znam da sve pratiš. Pa da, pa kako da ne pratim? Pratim generalno. Mislim, njega kao njega ne pratim, ali u prolazu ovaj povratni pažnje. Svaki put nešto dobaci. Pa šta da kažu, sve ovo do sada što on ovde bio i sa Vanjom, eto ja sam ipak, mislim da sam i oko tog onda sam pogrešila i sam možda, mislim da je on na vreme sprečio. I da bi to isto što je sad trenutno sa Mimom, taj neki odnos u koji oni ulaze, koji mi svi vidimo i ne znam zašto se on ljuti na mene kad mu ja nešto dobacim, mene može da učutka, ja ću da prećutim njemu, a i neću se mešam. Ali ljudi vide, ovi ljudi drugi u kući vide da se nešto dešava. Šta to ljudi vide? Pa vidi se da ima emocije, vidi se da ima izlive ljubomore na neke situacije, iskreno ti kažem, nisam nešto upamtila konkretno. Pa imaju nešto, imaju, ja ljudi ne znam, imaju, kako da objasnim, čekajte, sa Vanjom kad je bilo, mi smo ih svi napali i obraćali smo pažnju na to i on je uspio da se povuče i da to, sad smo više ovo stavili u vrstu, ma mi mu znamo da laže, on uvek ide malo tamo, malo ona malo. Ne bi priznala, e. Ni da je Mima, da nisu... Nismo obratili pažnju, Milane, nisu dovoljno, verovatno u kući nisu dovoljno obratili pažnju, ali eto, ja obraćam pažnju na njega, ne iz ličnih razloga, nego eto, prosto me zanima. I ne znam šta bi rekla, ja mislim da tu ima nečeg. Ja mislim da ne greš ovaj put. Zola, šta ti misliš? Da čujemo Zolu. Šta se dešava sa Mimom i sa... Aha, pa što se tiče njih, ja se izvinjam na večeras, nešto sam u zadnja dva dana malo nešto, ali nije ni bitno, samo što se tiče ovog odnosa, pa iskreno, vidim da mu prija, da, pratim ja njih i bez obzira što nisam toliko trenutno u reality modu nekom zbog ovog zadatka, ali pratim ih, vidim da jedno drugom prijaju, jer sad, s obzirom koliko Gruja sem dozvoljava neke stvari, šta on, koliko je to pametno, koliko nije, iskreno moje mišljenje je da mu neke stvari možda ne bi trebale ovdje, po mom nekom mišljenju, ali s obzirom ako taj neko njemu kući to toleriše, ako taj neko kući smatra da je to da nekle ispravno, ja ću ga podržati u tom. Šta imam ja da se miješam u njegovom životu i da njemu sad pametuje me i nemoj bježi s koncert, cure, protumašće neko ovako, onako, druže, ako je tebi lijeko, ako ti uživaš, ako je tebi da izvineš do jaja, rokaj, druže, na 100% udaraj, sa srećom što se tiče mene, ja te aminujem. To je to. Samo malo, a možeš ti? Aj, jebi ga. Čekajte. Spavam, ja se budim ujutro i vidim kako on nju zagrli, sad u stoku spavanja, on prebaci ruku na nju i sve. Ona je poznata da je fejkirala ovde neke priče i sa Banetom je htjela i vamo tamo, motala se, ali vidi se da se devojka zaljubila mnogo. Zašto? Zato što je sinoć u pubu preplakala večer.
pa krila se od njega, pa je onda plakala u pubu. Onda je došla kod mene, sedela je sa mnom, pa onda jutros donao je, ne znam, neku voćnu salatu. Pa zašto je meni on ovako doneo, zašto je on meni ovako bacio, zašto da mu vratim? Pa je opet bila tužna i sva ono, da kažem devojko ono pa suvite. Znači neka dešavanja između njih. A moj je savjet gruji iskreno, ja sam siguran da je dobar dečko, moja tetka radi s njegovom tetkom, ali tako? E onda je sigurno to. Tišina, ne čujem ga. Iz priče samo znam da je ovako dobar dečko, ja te samo savjetujem, imaš kući porodicu, sad ti se svoje dece i ne napraviš gluposti. Okej, Ana! Milane, vidi, srce napravila, brate. Okej, čekaj, čujemo Anu. Ana! Jel znaš da je zabranila Gruji da se druži s tobom? Znam, znam, bila sam tu kad mu je rekla, spavaju oni do mene, čujem ja svaku njihovu svađu uveče. A ja sam mu zabranila da se druži sa mnom i da priča i nije samo sa mnom, je par devojaka tu i... S kojim još? Nije, bilo je priča za tebe, jeste, ali... I za koga još? Neću. Za koga još? Pa nije ti samo za mene, rekaš. To bi ti rekao samo za mene, što ja i ti imam. Reci, reci, reci. Ja ću muvali kada on što ti za mene kaže, tek tako. A reci, ne, nisam... Pravila ti je ljubomore sceni oko zadatka kad je bilo, kad se ti nervirao, kad ti je rekla batali priču, znaš da pravi priču što se nerviraš, on ti rekao što ti pričaš s njom, kad si ti dobar s njom. Pa to kao da me ne bi u tu neku ruku nagovarala na nešto... Pa šta ja imam tebe da nagovaram kad si ti meni sam rekao da ne možeš očima da gledaš, jedno čekaš da završi zadatak. Ja jesam to rekao za zadatak. Pa ti stvarno veraš u to da bi tebi to muškarac rekao da mali da misli to. Ne, verovala sam tad ti je bilo pripratni dana, sad više ne. Još pritom čujem... I da ne voliš. Nemoj da si ljutiš o mene, ja sam to čula. Milane, slušaj me. Ja sam to čula isto da su par ljudi vidjeli kad su ustali ujutru da je tvoja ruka na njenom dupetu. Nemojte da lupate glupo. A ne moš ti da znaš kad spavaš. Nemoj da se sveš. Nama su ruke uvek ovako gore da se vidi. A ti znaš iz ekonomskog dvorišta vidiš sve. Kako znaš kad spavaš? Odgovorim je. Pa dobro kad spavam, ali kad legnem uvek... Spusti se malo. Ne, spusti se Milane, pa nemoj tako. Ma zavrnite kao... Milane, ozbiljne svađe imaju uveče. Ozbiljne svađe. Na te pretpostavke gde mi je ruka, da smo se poljubili... Ja ne pretpostavljam, ne, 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 samo jedan odgovor. To da se bilo što od toga desilo navedenog, večeras bi bilo to prvo. A nisu večeras klipovi u četvrtak? Ne, ništa, Milane, mi samo zasnula tako da ćemo ruke. Ste imali seks u šteku? Ne. Ne. Pa, evo ja tebi se bili u šteku. Samo pitam, a postoji šteku? Meni je rekla da su bili u šteku. 100%. Postoji šteku zadnog. Meni je rekla da su bili u šteku i ja kad sam je pitala... Ne mogu da verim da ovako velik čovjek ima štek, da ima mjesto da skaje. Rekla je da... Ne, Milane, ne. Rekla je da ne može da je on trenuto tamo, otišli i vratila se posebno 15 minuta. Pa ja se sprdam. Pa dobro, ako se sprdaš, tad ja plakam. Sa njom se sprdam. U redu, ali što si plakala? Ali Mima, ne možeš ti da se sprdaš i za čolaka, i za gruje, za sve se ti sprdaš. Što si plakala danas meni Mići i ono si htjela da vratiš? Zato što 24 sata. Milane, mi smo 24 sata zavedali. Tiše, za drugari! Nezgodno, ja. Za drugari! Pa šta je nezgodno? Nezgodno si tvoj posao. Milane! Što ne kaže iskreno sada? Priča to javno i gledaju u Atatela. One, jedno ruku... Što ne kaže? Milane, plakala je zbog njegovih postupka. Nek kaže to javno. Što si plakala? Milane, što se tiče sprdanja sa njom, se sprdam, zato što mi ona za sprdnju. A što si plakala? A sa mnom ne možda se sprdaš jer ja odlično znam kada radim. Ana, sačekaj, samo da završim. Plakala sam sad za što... A dobro. Ne može kaži da neko za sprednje. Ma za pan priča. Ne može mena da vidi mene, Mima ne može reći nikad u životu, Sandra. Ma Mila ne pričam za štek i to. Ja te pitam što se plakala sa tobom. Kad mi je rekla za štek. Vidi, druže, kao da će pasti atomska bomba u dnevnu sobu i oni moraju da beže danas. Ne, ne znam, ne znam šta da... Ma, znaš kako su iskažnjavali, sve redom. Mi sreće ostali do kraja pisma. A posljednji ušetava. Na kraju sam bio pravo. A nisi bio pravo. Nego debili neće da saslušaju pisma. Ne govorite istinu, ali ja neću da vas pritiskam. Dobro, mora da postoji razlog što se vi svađate. Razumeš? Ja treba da budem s nekim blizak. Oko ovoga.
Samo to. Plače. Dobro, prijatelj. I zato plače. Pa što plačeš? Ne znam, ajde reći. Ne znam. Pa eto rekao. Drug po drugog stadija. Ilane, ja mislim da on smatra da ona nije cura inteligentna. To je da nije u njegovom. Zato i postojete neki sađe i prepije. Pa što je baš onda nju odabrao? Ne, ne, baš sam suprotno. Baš da su inteligencije. Tiče igrali smo neke igre gdje sam je popalio. To nije tako. Ilane, nije dvoje se svađa po glupost. Tako je on meni rekao. To je. Jesi, Ilane, to je vjerovatno zbog toga što smo 24 sata zajedno jednostavno. Šta pričaš što je na druženju? Pogledaj, ne mogu ja da... Ne, ali ona ne mogu ja da lažem sad da mi u neku ruku... Ne mogu ja da lažem sad da mi ona nikako ne prija, da ne mogu razumjeti. Sutra je Žurka! Šta je Žurka? Ako ti neko prija, onda ne možeš da imaš želju da prijedeš odnosno. Ćao, prijatelj. Da! Šta, izvini se. Gledaj, ako ti neko prija, ako kažeš da ti prija...